Radio Beograd, dramski program. Radio Televizija Srbije, Radio Beograd, prvi program. Radioteka, Simo Matavulj, Beogradska deca. Radiodramatizacija, Nikola Skočajić, repriza. Uloge, Paulina Manov, Dragan Vujić, Nebojša Kundačina i Vladan Živković. Lektor, Olga Babić. Muzički saradnik, Marija Ćirić. Tonmajstor, Dejan Ivanović. Reditelj, Miloš Jagodić. Urednik serije, Melina Potakoljević. Producent dramskog programa, Aleksandra Rajić-Žikić. Produkcija, dramski program Radio Beograda, septembar 2011. godine. Da mogu da sedim od umora, a hoću da pišem. Ma, radije bih legla, ali se bojim da će me ostaviti inspiracija. Ja upravo i ne znam šta je to inspiracija, nego slutim da je ovo ona. Određeno, ne znam šta hoću da pišem, a u stvari hoću svašta. Nagomilalo mi se toga. Tebi, Lelice, hoću da pišem, ali kad bih pogrešila natpis ili bi se ove hartije izgubile, moglo bi podneti da bude upućeno ma kome. Kome prvom padne šaka? Samo da je pismen. Otprilike kao i mi, ja, ti, braca, naš krug. Ja se jedva držim od uzrujenosti i pića. Pila sam mnogo šampanjca. Koliko je dosta da stignem na domak pijanstva. Draga Lelice, neporočnice, ja kao da čujem da kažeš, ne razumem se ja u to. Još malo pa bih prešla granice, a onda, pravo da ti kažem, gnušala bih se same sebe. Ne razumeš? Pa šta to ima da se ne razume? Nema ništa loše u okušavanju novoga sporta. Nije kao da često piješ sos velika mera, a nije zgorega da znaš koliko je uživanje ići putem poroka. Zvuči kao da znaš o čemu pričaš. Uostalom, do sada sam već i sama naučila da si sa porokom upoznat. Ali nemoj mi reći da ti sa lakoćom okrećeš glavu od koketovanja i flertovanja koje te vreba odasvud. Ili, na primjer, ako ćemo o nečemu bezopasnijem, da me ne bi shvatila pogrešno, od čitanja razdražljivih lektira. Šta je to drugo, molim te, no do primicanje takozvanom poroku. Istina, jeste veliko uživanje ići tim putem, pa se zatim zaustaviti i možda se trgnuti u rukama drugog kavaljera, a? O, draga Lelice, da znaš kako mi nežna toplina ispunja grudi, kako se osjećam laka. Silni utisci današnjeg dana prosto dreč, hoće da izlazi i na hartiju se utvrde. Najlepše što nisam novo pisanje ni pomišljala kad sam se malo prevraćala kući. Mila! Moj blagoverni suprug, koji me sad oziva svojim glasom, čitao je novinu u trpezari i čekao me da večeram. Mila moja, šta je s tobom? Zašto ne odgovaraš? Jel te to venčanje izmorilo ili se ljutiš što nisam išao sa tobom? Pa nije Emilija mogla biti lepša od tebe. Pa sve da je još 100 puta bila mlada. Pa dobro. Umjesto da mrmoljim unaokolo i pijem u kući, ja ću malo izaći. Idi, uživaj. Ko da ne znam zašto ideš. Ko da ne znam zašto nemamo novaca. Draga moja Lelice, kocka je njegov razlog opstanka. Njegova jedina radost i njegovo sve. Već mi je sve jedno. Sve jedno bi mi bilo da baš pročita i on sve što će večeras od moje ruke pasti na ovu hartiju. Pazi dobro, Lelice moja. Prelazim na pravi početak. Kako to da ste se sami na svadbu uputili? Da vam ne bude dosadno? Kao pa da išta dosadnije i bednije postoji od takvih žureva, prstenova, svadbi i ostalih skupova.
To jest dosadnije i banalnije meni, a svi ostali imaju pravo da uživaju gde uživanje nalaze. Ali takvima taman ne zavidim, nego ih prosto prezirem. Ćutanje je odobravanje. Očekujte groznu dosadu, gospođice. Gospođica, do pre 3 godine. Da smo tada, možda bi me na sopstvenu svadbu vozili. Ništa novo ni ne očekujem. Takvoj dosad idem u susret sa mirnom odlučnošću. Gospodski, boga mi gospodski. Ali to vam izgleda mi izjeda živce. Krivim gospodina supruga što vas je pustio samu među svetinu. Umotajte se bolje u tu bundu, gospođo, i namestite taj ogrtač bolje preko kolena. Šta bi on pomislio da me ovako zateče? Valjda što i svaki muž koga je žena uveravala da je mrtva sana, a ovamo piše. Kaže, opet je izgubio noćas na kocki. Šta sam mogla da mu kažem, sem da se sakrijem u krevet? Gospode Bože, da li bi među nama bilo malo dramatičke scene kada bi me zatekao ovako? Da li bi mi istrgao ove do sada nevine listiće? Sumnjam. A kad bi zbilja to bilo, kad bi pročitao ove vrste, šta bi nastalo? Kao što sam ti već i rekla, ništa. Lani, u ovo doba godine, bilo bi nešto drugo. Prek lani, bilo bi mnogo. Tada bi mi možda i pokazao da sam u krivu. Možda bi me oterao. Bože, Lelice, praštaj mi. Ali kao da žalim što do toga nije došlo. I zaista žalim što gotovo i želim da on shvati. Sada, nakon 3 godine braka bez dece, nakon uzajamne sitosti za koju se on pravi da je nema, mogu samo da žalim što do toga ne može ni da dođe. Ali pustimo sad to. Moram da ti završim, jer Lelice, ti i dalje ne možeš da naslutiš kakav je ovo dan bio. Takvih je malo između njih 5000 što sačinjavaju moj život. Izračunala sam da ih je proteklo toliko od kad sam se kao šiparica prvi put zaljubila. A vreme pre toga smatram kao razliveni, bledunjavi predgovor kakvom našem naučnom delu. Današnji delak života, po svojoj intenzivnosti, vredi mi za nekoliko dobrih pređašnjih. Kad ukoči i beh na prvom roglju, vidi kde nam ide u susret čovek u crnom cilinderu sa uzdignutom jakom od kaputa. Malko pognut, ne baš čvrst u hodu. Beše to braca Mita, glavom i nogama. Ko ti je obraze popio, braca? Od čega ti se zeleni ispod očiju? Kad si to lego? Ma, nisam ni lego. O, pa ja te onda moram pitati kako si prošao noćas. Odlično. Dobio sam 80 banki. A čujem pre 10 dana da si prokockao veliku sumu, a nisi do nas dolazio kao inače, da tražiš utehu u familiji. Da se nisi zaljubio? O, to bi bilo famozno. Mita i ljubav. Jeli, Snašice, šta radi onaj naš mrcajlo? Radio bi što i ti da ima para. Nego ne pravi se da za brata mariš, već kaži kako ćeš moći da izdržiš neispavan. Lako. Sad kad sam dobio, lako. Pristajem da ne spavam do kraja života, samo neka me ovako prati šansa. O, tako? Dakle, nije ono što svi tvrdite u nekim svečanim trenucima, da je pravo me kockaru do kocke, a da su dobitak ili gubitak stvari sporedne. Nije. Koji su to uopšte svi? Pa brat tvoj, svi vi, svi, beogradska deca. Pa i ti si beogradsko dete. A da, jesam, ne odričem. Ali da ti dokažem da ja shvatam taj naziv u potpunom njegovom značenju, dodaću. Mnogo je dece rođeno u Beogradu, ali je malo beogradske dece. Dobro si položila ispit, Snašice, dobro, svaka čast. A dobro su me učili, braca. A znaš li, Snašice, da si ti danas... Da si ti danas divno beogradsko dete. Da, da. Pa hvala na komplimentu, braca. Primam to kao istinu, ali budi pametan. Ostani na tom predgovoru. Ili neka bar bude razmaka između tog predgovora i početka.
Pametno ti to, zbilja. Govorimo, dakle, privremeno o čemu drugom. Ne govorimo ni o čemu. Nego uđi u kočiju. Dobro. Na istu svadbu idemo, koliko mi je poznato. Idemo, idemo. Ajmo. Eto, tako započe smo, draga Lelice. Brat Samitan i dosad nije bivao drugačiji sa mnom. Nasam. Ali ovog puta umeo je, što se ono kaže, podvlačiti reči izrazom glasa. A osobito očiju, što je davalo neku draž njegovoj drskosti. No, stigo smo pred mladinu kuću i zateko smo, ma valjda 50 kola. Kuću ti poznaješ dobro, trem hodnici, sve sobe behu prepune sveta u svečanom ruhu, prosto zagušeno. Jedva se progurah do Emilije, koja mi se učini božanstveno lepa u belom, sa belom koprenom. Izljubi smo se srdačno. Pa se cmohnuh i sa starim, i sa starom, i Bog te pita s kim još. I mladoženja, her doktor, sa svojim soldatskim licem i držanjem i praznim germanskim očima, učini mi se gibak, pun temperamenta. Prosto, ja sam stvarno kao obajana. Sve mi se čini neobično lepo i milo. Počeh se strašiti sama sebe. Uistinu jeste veliko uživanje ići tim putem, pa se zatim zaustaviti i možda se trgnuti u rukama drugog kavaljera. U velikoj gostionici, draga moja Lelice, jelo je bilo izvrsno. Opšte raspoloženje je bilo je da ne može bolje. Kao što ti u početku rekoh, ja sam pila šampanjskoga. Mnogo. Posle jela je nastala igranka. Ja sam igrala sa mnogim. A koliko ste me puta ti i sve ostale nagovarale da se jednom rešim da napišem nešto. Ali kad budem u Štimungu. Lelice, igrala sam sa mnogima. Jeva me u Štimungu kako nikad nisam bila. Kako se nikad nadala nisam. Sva zadihana od igre, tiskajući se kroz gomilu da prokrčim sebi puta, da dođem do čista vazduha, na samom vrhu stepenica, padoh na grudi bracine i naše se usta sastadoše. Sad bih ti mogla vazdan dokazivati i zakletvama potvrđivati kako je to bilo nenamerno, neočekivano, fatalno, nesvesno i kako god hoćeš. Ali, draga Lelice, neću da te lažem. Nalazim da je najbolje da ti sledeće tako prosto ispovedim. Dakle, mila Lelice, slušaj, upravo čitaj. Glavnija od svega toga, što kad sam gotovo u nesvesti trčala ni stepenice, ja nisam osjećala ni trunke kajanja, ni stida, kao što ti doista očekuješ da ću reći. Bože, divan li je Beograd. O, vama je moral ipak poskočio. Beograd ko Beograd, samo je nedelja za svadbe pa se narod uparadio za u crkvu. A recite mi, šta se vama u Beogradu toliko sviđa? Gospodine, objasnite joj vi da je možda u krivu. Snašice, još bih ti na koji način odgovorno potvrdio da si ti baš takva deo tog tako ti lepog Beograda. A ne znam smem li uopšte i da ti govorim to što nije zgorega da znaš. Izvinite, naša kola su čini se treća iza mlade. Hoćete brže da terate? Konji su svakako jurili i studen vazduh nam je mlazio po obrazima, što je meni bilo ugodno. Dođi mi da se slatko nasmejem. I nasmejah se. I sad se smejuljim. Ali dok smo još bili u koči, nas dvoje reči ne progovorismo. Gleda smo u stranu, ali se pod pokrivačem drža smo za ruke i lomlja smo prste. A naša crkva, remek delo umetnosti, iz polja i iznutra. Naši sveštenici, naš mladi đakon, kako dolikuju veličanstvu mesta i obreda. A nad mladim parom lebdi bračni anđeo držeći pune ruke cveća.
Njih dvoje od postanja su jedno drugom suđeni, pa se nađeš i stopiš u jedno savršeno, idealno biće. Još da mi je razumeti one sve te reči i pesme što se razležu pod zapaljenim polilejem. Još da mi je prikupiti čiste želje mladića i devojaka u venac sakupljenih oko mladenaca. Da mi je sve to ujedno sastaviti pa predati anđelu bračno. Mila, je li ti to krišom ulaziš? Ne, ne. Mislila sam da si zadremao, pa da te ne probudim. Dođi. Poljubi me. O, opet si naložio obe ložnice. Jesi ti dobio noćas pa slaviš? Izgubio, pa slavim. Kako luksuzno, dve ložnice. Kao kakvi bogataši. Nervozan sam. Dođi, poljubi me. Jesi li gladan? Ne pominjem se nigde u novinama. Nagađaju o diplomatskim premeštajima. Opet su me preskočili. A jesi li gladan? Jesam. Jesi li ti? Mrtva sam sana. Hoću samo da se svučem i što prelegnem. Postavit ću ti, pa idem da spavam. Nećeš da uđeš prvo ovamo. Ne moraš se maltretirati samo zbog mene. Poljubi me samo. Laku noć. Eto, mila moja lelice. Crveni, plači, drhti od sablazni, od ogorčenosti. Ali prima istinu. Istinsku istinu. Golu, nagu, kakva je najsilnija. Ti si rođena u Beogradu, od roditelja Beograđana, ali nisi beogradsko dete u onom značenju kako mu se često daje, a koje mnogi ne razumeju. I zato ćeš se ljutiti na mene, zato ćeš me osuditi, znam. A šta da ti dalje pričam? Ja sam, draga moja lelice, kasnije zaista jedva čekala da se ponovo zgoda dade da dođem do poljupca. I to, ako je moguće, u istoj onoj opasnosti da možemo biti uhvaćeni na delu. Ja jesam igrala sa mnogim tog dana, ali najčešće sa bracom. I svakog puta nađu smo načina da se približimo jedno drugom na onaj način kao što je bilo na vrhu stepenica. To je stara stvar, staro iskustvo svačije, da se čovek najbolje provede kad ima razloga da to najmanje očekuje. Ali bit će da i sudbina ima svoju reč u tome. Po svoj prilici, u nizu dana koji su nam odbrojani, sudbina odabere i odredi one u kojima ćemo se osjećati srećni. Svejedno je kakav će biti uzrok te sreće. Da li će on po važnosti svoje biti u skladu sa posledicama? Da li će po merilu ljudskom moći izgledati kao roditelj sreće? Sve je to ništa. Dalje ne mogu da ti pišem, mila moja lelice. Savlada me san. Tvoja M.